šta Miroljub misli o Euroligi i NBA-u? Ja to ne pratim. Mislim, pogledam na vestima ono čisto rezultate i to nešto ovako, čisto da ne budem kad sedem negde s ljudima da ne znam baš da sam ono tutu banda, ne znam ništa. Uglavnom pratim ko se povredio, ko se razvalio, čisto iz tog nekog medicinskog aspekta, ali nisam gledao utakmicu, ja ne znam koliko, ja ne znam da li kad sam zadnji put gledao utakmicu. Gledao sam utakmicu, jednom došao mi neki rođak kad je bila Srbija, kad su igrali Srbija, Slovenija, finale nekog evropskog prvenstva u košarci. Došao mi neki rođak, ovako, blizak, i on voli to da prati. Ajde, ajde, ja njemu da pravim društvo. Ja sam ono gledao i šalio se na račun ovih gladijatora, tako da ja to ne gledam. Te utakmice uopšte ne gledam, znači to me ne interesuje. Ali pratim ono čisto da znam, da budem eto informisan, da ne bude da sam sad ono, kad sednem s ljudima, da mogu ja da progovorim neku, ali na moj način i u kontekstu tih nekih pametnih stvari.